Ja znam i mnogi ljudi koji su u ovoj prostoriji da je srce Srbije najviše okrenuto ka istoku. Ali ja isto tako znam da je Srbiji uvek bilo dobro kada je glava bila okrenuta ka zapadu. I Srbiji jeste mesto na zapadu, u Evropi i u prijateljstvu sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali tako da nikada ne ugrozi svoja prijateljstva sa svim onim zemljama koje su na istoku. I zato mislim da spoljna politika koju vodi predsednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, a sprovodi je šef diplomatije, moj kolega Ivica Dačić, jeste upravo taj novi početak i neka nova vrsta odnosa koje postoje između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Ja mislim da mi treba da budemo i da moramo da učinimo sve da budemo saveznici, partneri, ali i prijatelji. I zato mislim da Kongres Srpsko-američkog prijateljstva jeste spona u nekoj novoj budućnosti koja će da bude mnogo svetlija i u nekim boljim odnosima koje mi svi treba da gradimo zajedno. Zato vam hvala svima što ste došli da danas obeležimo 2 godine Kongresa Srpsko-američkog prijateljstva.